sedam žena iz sedam seoskih domaćinstava iz različitih krajeva Srbije zajedno su kako bi se družile i razmenile iskustva. Nijedna od njih nije profesionalna kuvarica, ali svaka od njih će u najboljem svetlu predstaviti svoje kulinarsko umeće i običaje svoga kraja. Koja od njih će biti najuspešnija, odlučit će one same međusobno se ocenjujući. Pobednicu očekuje i nagrada od 100.000 dinara, a kome će pripasti saznaćemo u posljednjoj epizodi serijala. Srbija, lepotica među svetovima, po mnogo čemu je posebna. Vojvođansku ravnicu severa, brežuljci pitome Šumadije uzdižu planinama na jugu. Ko je jednom prošao kroz Srbiju, zna da se njenoj lepoti i vrhunskim gurmanlucima ne može odoleti. Rasina, kolevka stare Srbije. Nedaleko od Trstenika, u podnožju bajkovitih Gledičkih planina, nalazi se malo selo Donji Dubić, dom današnje domaćice kuhinje moga kraja, Jelene Simić. Ova šarmantna plavuša rođena je u Globoderu, selu neobičnog imena nadomak Kruševca, a odrasla je u velikoj porodici sa roditeljima, bakom, dekom, prabakom i dve sestre. Bili smo velika porodica i bilo nam je lepo. Lepo i bezbrižno detinjstvo sestrama je najviše poremetio trenutak kada su im roditelji ostali bez posla, pa su i njih tri morale preko noći da odrastu i promene životne navike. Imali smo i lošu sreću da se baba razbolela, pa sam ja morala tako negde u srednjoj školi da preuzmem njene obaveze, da eto naučim da kuvam, da spremam, da bih odmenila majku koja je morala dosta da radi. Što se mora, nije teško, pa se, iako vrlo mlada, Jelena u kuhinji odlično snašla. Vrlo brzo je savladala knjigu porodičnih recepata i postala prava domaćica, a svoje umeće potvrdila je i kasnije, tokom studija. Dok sam studirala, bila sam glavna kuvarica među drugaricama sa kojima sam stanovila. Baš smo onako rado kuvale jedne i drugima, a ja ponajviše. Nedugo pošto je upisala višu poslovnu školu, Jelena je upoznala simpatičnog Bratislava, sa kojim je već godinama u skladnom braku. Za njihov prvi susret zaslužne su dve preduzimljive dame, Jelenina drugarica i posebno bracina sestra Snežana. Moj brat Braca je bio u gostima kod mene, a Jelena kod svoje najbolje drugarice kod mene u komšiluku. Meni dođe jedna ideja da upoznam Jelenu i Bracu.
i upoznala ih je na obostrano zadovoljstvo. Ali od tog prvog susreta do prvog sastanka prošlo je punih godinu dana. Trebali smo da se vidimo, pa te onda ne može, ona ne mogu, ja možda ili tako nešto, pa nešto prošlo baš vremena dok je taj prvi susret bio, tek posle sledeće godine. 23. jula smo prvi put izašli zajedno i mogu da kažem da je tad sam znala da je on taj muškarac, pravi. Nije čudo što se Jelena i sada precizno seća tog dana. Drugi susret, ali zato ljubav na prvi pogled. Za oboje. To prvo veče je bilo dovoljno da skontamo da smo u stvari jedno za drugo. Kao da sam ga znala 100 godina. I? Evo, posle 16 godina nema greške. Brak bez greške za Simića. Svega mesec dana od te večeri zaljubljeni par se verio. Godinu dana kasnije dobili su prvog sina, pa se venčali i dobili još dva naslednika, zbog kojih se mlada majka ponajviše i odrekla karijere. Višu poslovnu je uspela da privede kraju, ali diplomu nije iskoristila. Kad sam se udala, dala sam zadnje ispite i onda sam posle, pošto sam već imala jedno dete, rodila sam Pavla drugo, i posle se bavila decom, brinula o njima. Oni su mi bili glavna preokupacija. Zatim smo se odlučili da dobijemo i treće dete. Srednjem Pavlu je mama dala ime. Najmlađem Filipu, braća. A prvenac Branimir je ime dobio po tati omiljenom harmonikašu. Ja sam od uvek voleo muziku i moj idol je bio, kad sam bio dete, Branimir Đokić. I još u toj nekom detinjstvu sam samišljao, ako budem imao sina, mora se zove Branimir i to je to. I kad se rodio Bane, ja sam njoj rekao, Jelena, ja sam to njoj između toga kada se trudila, rekao da ko bude muško, znaš. I ona je, pa zna, znaš, nije to ime, ne baš nekako, ali kaže, nek bude Branimir, ali da ga zovemo Bane. Tako i bi. Branimira svi zaista zovu Bane, a tata oduvek zaljubljenu muziku je baš tokom braka odlučio da mu to bude životni poziv. Kupio je kontrabas, osnovao bend i uz blagoslov supruge uspeo da ostvari svoj najveći san. Ona mi je bila stvarno dala zeleno svetlo i onda sam ja krenuo i zahvaljujući njoj, eto, ja sam postao muzičar. Jeca je svojoj jačoj polovini dala vetar u leđa, ali uz jedan uslov. Ja sam samo imala pitanje jedno, a to je, jel možeš da mi obećaš da nikad nećeš doći sa TSG pijan? Rekao je, obećam ti da neću. I evo, koliko sam tezge imao i sveštani, još nijednom nisam došao pijen. Svaka čast. Braca se drži svog obećanja, a Jelena kuće. Valja na put izvesti tri sina i brinuti o domaćinstvu. Jelena je stup porodice, jer ja mnogo nisam kući, ona je tu i bukvalno sve preko nje ide. Mama je, naravno, uvek tu za svoja tri školarca. Ali da joj je lako, nije. Deca muška puno posle ima oko njih. Bane i Pavle su već uveliko krenuli stopama svog oca, a sva je prilika da će i Fića istim putem. Najstariji je završio osnovnu muzičku školu za svira gitaru. Pavle je srednji, sad treba u peti muzičke, svira klavir. Fić je još mali, do godine bi on trebao da krene, verovatno, stopama svoje braće. Tako da će otprilike svi da budu muzičari. Najmlađi je, podrazumeva se, još uvek mamin mezimac. Ali su i njegova braća isto toliko vezana za majku. Filip je najviše vezan za mene, mada kad smo rastavljeni, kad odu kod mojih u goste, ti zagrlje i posle 2-3 dana su neopisivi. Iako Simići u obližnjem Trsteniku imaju i malu prodavnicu stočne hrane, i zbog dece i njihove škole bi im možda lakše bilo u gradu, oni o preseljenju nikada nisu ni razmišljali. Mi smo relativno blizu grada. Relativno brzo se stiže, 10-15 minuta tu. Imamo svu slobodu, veliko dvorište, deca isto su naučila, vole to. Imamo uslove sve ovde u selu, tako da mislim da nema razlika. Nema. Tim pre što Simići baš ovde, u Donjem Dubiču, imaju ozbiljne porodične planove za budućnost. Imamo u planu da se ili mi ili deca u budućnosti da se bave seoskim turizmom. Na velikom i lepo uređenom domaćinstvu sve je podređeno deci. Pa je tako i u kuhinji koja je, čuli smo, od malih nogu jecino carstvo. Najčešće kuvam hranu koju deca vole. Tu su klasične ova naša srpska jela, pasulj, krompir, kupus. Oni vole makarone sa nekim raznoraznim prelivima, musaku. A braca? Po njemu bi se reklo da ne pravi pitanje. Pa ja ne volim sarmu.
to je nešto što ja najviše volim. Vidi se po meni da odlično kuva i da je stvarno super. Jela sprema domaća, ova naša i peciva, ma sve stvarno, stvarno je top. Top Jelena je ekspert za slana i slatka peciva. Uživa u njihovoj pripremi i u svom kraju važi za pravog majstora. Često svojim drugaricama spremam peciva za slavlja, rođendane, proslave, slave. Posebno su na ceni stari, tradicionalni kolači, ali se i sve ostalo dobro kotira. Spremam te neke starinske kiflice, korpice, šamrolne, ruske kape, svašta tako nešto. Svašta nešto lepo i ukusno, ali ne i nužno po uobičajenoj recepturi. Uvek nešto dodam, nešto odbacim, nešto drugačije oblikujem, nešto povećam, nešto smanjim, eto tako. Domaćica voli da eksperimentiše, a njeni sinovi su uvek prvi da u tim eksperimentalnim đakonijama uživaju. Oni su mi degustatori glavni i oni ocenjuju. Oni su veliki kritičari i ako je nešto dobro, oni pohvale. Ako nije, oni mi iskreno kažu da nije dobro. Iako nije bio ljubitelj slatkiša, za svojim naslednicima ne zaostaje ni tata. Muž sad traži stalno nešto slatko, on uopšte nikad nije volao slatko, sad stalno nešto slatko traži da jede. Djeca mu naravno redovno udovolji, ali ume i on nju da iznenadi. Tata nekad hoće da nam skuva nešto lepo, da nam priredi neko lepo iznenađenje. Tad se uglavnom smejemo više nego što jedemo i tako. Bravo za bracu! Em zabavan, em hoće da skuva, em je, što se njega tiče, njegova djeca već pobednik, kako u kuhinji moga kraja, tako i u životu. Sinoć mi je muž rekao da sam ja već pobednica. Pobednik je prvo što mi je rodila tri sina. To je najveća pobeda. Ja sam to uvek negde u duši želeo i eto, desilo se. I što je uz mene. Što me podržava u svemu i što je jednostavno stup moje porodice. Do proglašenja pobednice ima još vremena. Ali kako god da se plasira, Jelena je onim najvažnijim izuzetno zadovoljna. Imam lepu porodicu i veoma sam srećna. Tako srećna i sa osmehom na licu, Jelena jedva čeka da ugosti svoje drugarice, koje samo što nisu. Na stolu pred kućom su naravno raznorazna peciva, slana i slatka, sve jecinih ruku delo, mezetluci, pečenje, veliki izbor kolača i naravno osveženje. Pored domaćice su i njena četiri momka. Suprug i sinovi, ali i dramski pisac Milan Milošević Šikan, prijatelj domaćina koji će specijalno za ovu priliku napisanim stihovima prvi pozdraviti dame koje upravo stižu. Drage moje kulinarke, dobro došle gde god pošle, sve postigle i svud stigle, sa umećem kulinarskim do nebesa se uzdigle. Dobro došle i u Dubić, podno brdane rezine, na Jelenin teferić iznad stare ljubostinje. Dobrodošla Svetlanice i Mario sa Ovčara, sa nama i Gordana, kulinarka bogom dana. I komšinska Kalengranka, iz konjuha divna Branka. Dobrodošla i Žaklino, i Mirjano Subotičanko, nema ono ko vam ne bi vaša divna jela merko. Pesma mi se jako dopala, pogotovo što sam eto i ja i moja Subotica spomenute u toj pesmi, a i moje drugarice isto tako. Još mi niko nije posvetio pesmu. Ovo je moja porodica, suprug Bratislav, najstariji sin Branimir, Pavle i najmlađi Filip. Dobrodošli još jednom. Bolje vas našli. Kako ste putovale? Divno. Jedva smo čekale da stignemo. Drago mi je, ja sam jedva čekala da dođete. Lepa porodica. Baš su nas onako srdačno dočekali. Svi su vrlo ljubazni bili i gostoprimljivi. Pa mi bi odmah da probamo šta si spremila. Izvolite. Jedva čekamo. Izvolite. Služite se. Od čega da krenemo? Šta nam ti preporučuješ? Prvo nešto slano, pa onda slatno. Nešto slano, ja bih vam rekla da probate ovaj suvo meso i slaninu. Znači ono što ti najviše voliš. Ono što naša ceca najviše voli. Moj favorit je uvek suvo meso. U Srbiji svi se sa suvim mesom ponose, ali ono ovo je baš zaista lepo.
Voli Ceca, voli Goca, ali i sve ostale. Dame su krenule redom, oduševljene jeleninim i specijalitetima ovog kraja. A pored suvog mesa pohvale stižu i za njena čuvena peciva. Jeco, pravi si majstor za ovo. Ja sam htjela pogaču da probam još u startu samom predivne pogače. I mnogo si lepo napravila, aranžirala. Hvala. To ću da probam. Ili ovo laneno seme? Jeste, laneno, čija. Imam i pitu sa pečurkama. Stalno pričamo o njima, vrganjima. Braco, da li ti nekada ideš u berbu vrganja? Idem, idem. Bio sam sad ovih dana baš. Divno. Znači, mogu ja da očekujem za sebe malo? Obavezno. To su sveže u brendu. Odlično. Probat ćemo i to. Specijalno za ovu priliku. Pečenje je predivno. Ko je pekao pečenje? Ja. Opa. Braco. Ko je pekao, ko je sekao? E, sekao, ćale, ja sam pekao. Nema veze ko je pekao. Vidi se da je iskusniji od tebe. Je. Znači, svi iz porodice su se potrudili. Bravo! Tebi je, Jeco, lako da budeš ovakva domaćica kad imaš takvu podršku. Eto, svekra, vidiš. Muža. Svekra, mu pomagača, mamu, sve ostale, tatu. Znaš kako, ne bi joj niko pomogao da ona nije dobra. Ona je to zaslužila. Svaka. Naravno. Zaslužila nego šta? Lepo je što njenoj deca ju pomažu. Naravno i svekrva, muž. Svi je podržavaju u tome, zato je ona najbolja domaćica. Tako je mlada, a tako onako vrhunska domaćica. Djeco, kaži mi šta je tu tamo, kao korpice, ružice, nešto? Krunice neka. To su krunice, spremali smo Pavle i ja zajedno. Je to punjeno nečim ili obično? Punjeno sa pavlokom i sa kačkavalj. Pa to mora da ima čast. Pa onda moram da probam i to. Obavezno, Branka. Sve je lepo, ali one krunice, šta već... To mi je nešto najukusnije. To je kod njih u kući tradicija da se pravi iz razloga zato što je deca pomažu tome i ona ih rado i često pravi. Pavle pomagao mami, Bane isto pomaže mami, ali i mali Filip kaže da pravi kore. Baš sam bila iznenađena, tako da su onako baš kompaktni. Meni sve vreme privlači pažnju nešto. Šta je ovo na vrhu ovog divnog stalka? Eto, meni je palo na pamet da uradim nešto za nas. Svi različiti medinjaci, ukrašeni. To smo nas sedam koje smo se okupile da eto provedemo lepo vreme zajedno. Divno. Predivno. Jo, baš ti hvala. Divno, kako koja je koja? Tu ćete same. Da, tu ćete same obede, brati. Ja mislim... Postavljam da sam ova najšarenija. Ja sam prešla sa ove strane na slatki sto. Sad ćeš mi reći šta ti je najomiljenije, šta je najlepše? Ja najviše volim breskvice, iskreno. Yes, ja ali i korpice, one starinske, one su divne. Znači, probati breskvice. Ja ću korpicu, ovu. Pita sa višnjama. To je pita sa višnjama, isto starinska pita sa višnjama. Da. Najviše mi se sviđala pita sa višnjama, zato što pitu sa višnjama na ovaj način i ja pravim. I to mi je jedno od omiljenih kolača. Filipe, hoćeš i ti? Ajde, slobodno uzmi. Šta hoće on? Šta god želiš. Ove su ti korpice Filipi. Odlične. Šta ide u njih? To su starinske korpice sa mašću spremljene. One fil sa belancima i orasima. Puni se, pa se peku i valjaju su prah šećer. Baš su. Breskice su božance. Breskice baš su onako kao poljupci topile ustima. Gošće su se potrudile da probaju od svega pomalo. Pa i malo više. I sve im se, reklo bi se, dopada. Red slaniša, red slatkiša i tako u krug. Najviše mi se dopala pita od sira i domaćih kora. Vidi se koliko su kore sočne i fine. Jelena, da li bi mi rekla... Kako se pravi pogača, pošto ja nisam do sada imala prilike da jedem pogaču? Pogača se pravi, ima testo isto kao za krofu. Dosta margarina, jaja, mesi se oblikuje i to je to. Nisam imala prilike da jedem takvu vrstu pogače. Naravno, recept sam uzela. Ja sam prvi put u ovom kraju i veoma mi se sviđa. I predeli, i priroda. Ako bi želele da vidite još lepih krajeva i destinacija, mogli bi da pozovemo Dušicu iz turističke organizacije da nam se pridruži i povede vas na putovanje. Na izlet. Naš kraj. Dobar dan, dragi moje dame. Dobrodošle u Donji Dubić, u divnu porodicu Sivić, koja je slovi za jednu od najstarijih u ovom kraju. A sad za vas i za kuhinju moga kraja, pesnik ovoga kraja, naš Veronik. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan.
čim je smislio tako lepu pesmu za kuhinju i za jela, mora da voli da jede. Sigurno. I Veroljub Vukašinović je svojom sjajnom pesmom obradovao dame, a da ih isprati na izlet, stigao je mali harmonikaš Mateja, sin porodičnih prijatelja Simića. A omeden je. Ja sam morala malo da ga štipnem za obračić. Ispraćene svirkom preslatkog Mateje, gošće su sa Dušicom konačno krenule na izlet. A Jelena naravno u kuhinju gde, uz Zaovinu pomoć, počinje pripremu predjela. To su moji korneti. Potrebno nam je brašno. Kilogram. So. Šećer. Pomalo. Kvasac. Dva jaja. Cela. Mineralna voda. I ulj. Od svega toga zamesit ću testo. Jasno. To će biti ti Jelenini korneti. Domaćica mesi, a evo posla i za Snežanu. Ona će da pripremi nadev. Prvo secka kisele krastavčiće. Testo je gotovo. Ja mislim da je to dovoljno. Još ovo polovno. Ajde, još to malo. Dobro. Dok testo malo odmori, Jeca će da pomogne Sneži. Krastavčići su već u vangli. Sir. Šunka. Sad će to Sneža. I čen belog luka, da se sitne i secka, posle se malo zgnječi, da beli luk ispusti lep ukus. I u kombinaciji sa pavlakom i krastavcima beli luk daje veoma lep šmek. Evo ga sad i beli luk. Za dobar šmek. Još malo mešanja i nadev za kornete spreman. Sada ćemo razmesiti testo i oblikovati kornete. Malo brašna na testo, pa oklagije u ruke. Djeca razvlači kao pravi profesionalac, Sneža nadgleda. Sad možemo već da sečemo testo i da oblikujemo kornete. Može. Oblikovat ćemo male kornete, jer želimo da nam to bude interesantno i maleno. Testo je isečeno na trakice, pa ga Djeca i Sneža sad lagano motaju oko modlica. Baš je interesantno, zabavno ovako i deca rade često. Pomažu mi. U to smo se uverili. Imam ideju. Ajde da vidimo koja će od nas dve brže da napravi kornete. Ajde. Jel bi mogla? Ajde. Da probamo pa šta bude. Ti imaš više iskustva, Jelena, u ovome. Brže ćeš verovati. Mota Jeca, al mota i Sneža. Eto, šta sam rekla. Domaćica je naravno bila brža, ali se i pomoćnica dobro snalazi. Pošto smo oblikovali kornete, stavit ćemo ih da se peku, a onda ćemo Sneža i ja da ispakujemo vrganje. Modlice sa testom za kornete u pleh, a pleh ide u rernu. Pošto su se provozale lepim Jeleninim krajem, dame, predvođene Dušicom, stižu na obalu Zapadne Morave. I moje dame, evo nas na gradskoj plaži, jednom atraktivnom mestu koga posećuju mnogi Trsteničani. Mi se danas nećemo kupati, ali ja ću vas danas prepustiti jednom gospodinu. To je predsednik Društva sportova na Moru. Dobar dan, dobrodošli. I on će vas voziti čamcem našom moravom. Ja se nadam da ćete uživati. Čamac je spreman, bezbedan i idemo uložiti. Dragan brzi koncizan, pa su dame poslušno krenule za njim. On im je pomogao da se udobno smeste u gumeni čamac, obukle su prsluke i krenule u plovidbu. Pored naše vesele ekspedicije u gumenjaku, na reci je bio popriličan broj drvenih čamaca, koji su damama odmah privukli pažnju. Ovo su takozvane šikli ili moravci čamci. Ili morava ovako plitka, pa zbog toga voze sa ovim motkama ili to je hobi? Pa uglavnom se vozi motkama zato što je plitka, inače ima promenljivu dubinu. Negde bi bilo potrebno i vesto, ali oni znaju kako da savladaju taj deo i tako prolaze. A je li dečaci isto, u isto vreme iz hobija voze ili i pecaju? Pa i pecaju, voze iz hobija, tako da služe u različite svrhe ti čamci. Nekada su služili zbog potreba stanovništva, danas su rekreativne svrhe. Postoji višegodišnja tradicija trka čamaca, motkaša.
održava se ovde na ovom prostoru između dva mosta u ukupnoj dužini oko 1000 metara, između mostova je 500 metara. Kao prvi čovek društva za sportove na vodi, Dragan je svojim saputnicama otkrio i da je Zapadna Morava pravi ribolovački raj. Nama ovde u društvu sportova na vodi se vraćaju putnici, namernici iz cele Evrope. Ima biciklista, dolazili su i konjanici jedne godine. Onda dolaze čamcima, kajakaši, pešaci i tako. Mi ih ugostimo često tu pre noće, kampuju, a dolaze ljudi zbog ribolova. Oduševljene ovom uzbudljivom vožnjom, dame su uživale u pogledu sa reke, ali i priči svog domaćina koji ih je potom bezbedno vratio na obalu. Mislila sam da sam sve doživjela na Moravi. Imam puno iskustva na njoj, ali danas sam doživjela nešto što nisam nikad čak ni videla. Nisam znala da se ovde održava jedna divna manifestacija vožnja čamaca, moravaca sa motkom. Baš sam prijatno iznenađena. Da li vam je prijala vožnja, da li vam je bilo ugodno i fino ovde kod nas na Moravi i na ovom našem prostoru? Ja koliko sam se plašila da uđem u čamac, ali bilo divno. Morava nije opasna reka. Nadam se da će da vam ostanu lepi utisci i da nam ponovo ovde dođete. Hvala vam što ste nam priredili ovako lepo žitak. Hvala i vama. I nama je bilo zadovoljstvo. Hvala još jednom. Prijatno. Ova priroda, voda, vazduh, sunce, to je nešto pozitivno, jedno veliko lepo iskustvo. Pune utisaka, prezadovoljne prvim izletom za danas, dame polako kreću dalje. U kuhinji Simića i dalje je na snazi predjelo. Sve je spremno za pohovanje vrganja. Njih sam prethodno obarila u slanoj vodi. Ovde sam spremila brašno, kukuruzno i pšenično. Tu ću dodati još suve začine i možemo pohovati vrganje. Da vidimo. U brašno, kašičica suvog začina, pa vrganji. Evo, ja ću valjati, a ti možeš slobodno da spuštaš. Ajde, može. Da vidimo samo da nije baš mnogo vruće. Odlično. Odlično. Kad sam sekla vrganje, gledala sam da budu lepog oblika, da i kapica i drška budu zajedno. Jednostavno, ukusno i lepo. Obareni vrganje u brašno, pa na prženje. Biće ovo odlično, Jelena. Ja se iskreno nadam. Biće, već vidimo. Posle par minuta na vatri, vrganje su spremni, a iz rerne izlaze i sveže pečeni korneti. Jeca će ih kasnije puniti nadevom i servirati sa vrganjima. Uz Snežinu pomoć, priprema predjela koje je Jelena nazvala po sebi je uspešno privedena kraju. Posle zanimljive plovidbe Zapadnom Moravom, dame su nastavile vožnju Jeleninim krajem. Put ih dovodi do jedne od najznačajnijih srpskih svetinja, manastira Ljubostinja. Smešten u neposrednoj blizini Trstenika, u nestvarnom ambijentu na obali reke Ljubostinje, istoimeni manastir zadužbina je knjeginje Milice, u koju se ona povukla nakon što je predala presto svom sinu. Gradnja je počela godinu dana pre Kosovske bitke, a završena je 17 godina kasnije, 1405. godine. Drage moje, mi se nalazimo sada na jednom uzvišenom mestu. Ispred nas je manastir Ljubostinja, a nešto više o njemu reći će nam gospodin Ivan Nešić, profesor istorije. Dobar dan, dobrodošli u manastir Ljubostinju. To je ukras našeg kraja, Trsteničkog kraja. Znate da je to zadužbina knjeginje Milice. Legenda kaže da je knjeginja izabrala mesto za svoju zadužbinu, upravo ono mesto gde je prvi put srela kneza Lazara i samo ime simbolički je povezano sa ljubavlju, Ljubostinja, stan ljubavi. Interesantno je za manastir reći to da je u njemu su očuvana imena, potpisi imena i majstora zografa Makarija koji je oslikavao manastir i protomajstora Rada Borovića koji je sazidao manastir. Što se fasade tiče, prava moravska škola, možete videti slepe lukove, možete videti brojne ukrase nad prozorima i nad vratima, kao i brojne rozete koje krase vreme moravske škole. Manastir je teško postradao u vreme Kočine krajine krajem 18. veka, pa su mnogobrojne freske nastradale. Ono što je interesantno, jedna od najlepših fresaka koje su se sačuvale, to je iz serije Hristovih čuda, gde Isus leči raslabljenog. I istoričari umjetnosti kažu da je to jedna stvarno od najlepših fresaka kada je Moravska škola u pitanju.
U manastiru se takođe nalazi i predstava kneginje Milice sa knezom Lazarom i njihovi sinovi Vuk i despot Stefan. Dopada mi se arhitektura, dopada mi se mesto i to što je ovaj manastir opstao kroz vekove. Manastir je praktično turski zeman skoro ceo preživeo kao Pojići manastir i sačuvao se sve do praktično do samo kraja 18. veka, kada su Turci poharali u vreme Kočine krajine, poharali ceo ovaj kraj i spalili su manastir. I u tom trenutku je vrlo interesantna jedna stvar, pronađena je tajna skrivnica, put u stvari do tajne skrivnice, gde su Turci poharali određeno blago. Tokom 19. veka manastir je obnovljen, a istorija beleži da je ikonostas urađen 1822. godine. Manastirski kompleks uz glavnu crkvu posvećenu Uspenju Presvete Bogorodice čine i manja crkva Svetog velikomučenika Georgija kao i dva konaka Stari i Milošev konak. U porti manastira danas se održava jedna veoma važna kulturna manifestacija Jefimini dani, to je krovna kulturna manifestacija Trstenika. Jefimija je ćerka gospodara drame Vojihne, ona je bila udata za rođenog brata kralja Vukašina, za despota Jovana Uglješu i posle njihovog stradanja u Maričkoj bici, ona se povlači na sever pred turskim napadima i dolazi kod kneginje Milice, gde zajedno ide u manastir Ljubostinju i zajedno će biti monahinje ovde u manastiru. Za nju je veoma važno to da je ona prva srpska pesnihinja i jedno od njenih dela, ali najčuvenije, je pohvala knezu Lazaru, koja je ona svojeručno izvezla i ta pohvala je pokrov za glavu kneza Lazara u manastiru Ravanici. Zadivljene istorijom ovog svetog mesta i pričom profesora Nešića, dame zaista uživaju na današnjem izletu. A u domaćinstvu Simić, vreme je za lovačku zamku. Srneći gulaš se sprema tako što se prvo meso obari u slanoj voti. Naša vredna domaćica je to već uradila. Potreban je crni luk, beli luk, celer, šargarepa, paprika, paradajz, krompir. Potreban je lovorov list koji se obavezno stavlja u vruće ulje, kao i beli i crni luk, da bi opustili svoje sokove i da bi jelo dobilo lep ukus. Obavezno stavljamo i biber u zrnu, malo soli da odmekne. Zatim, ostalo povrće, šargarepa, celer, paprika, sve sitno seckano. Stavit ću i začina malo, suvog. Jednu kašičicu dovoljno. Isto toliko mlevene, slatke crvene paprike. Mogu sad da dodam. Može. Evo, posle povrća i srneće meso će na krčkanje. Sneža, molim te, odnesi ovo da se krčka na drugi šporet. A ja ću pripremiti dodatak uz glavno jelo, makarone od jaja japanske prepelice. Zanimljivo. Testenina se, pa i ova sa jajima japanske prepelice, sprema po uobičajenom receptu. U kipu ću vodu malo soli i ulja, potom makarone i to je sve. Kratko će se kuvati, zatim procediti i prilog uz glavno jelo bit će spreman. Nešto dalje, u porti Ljubostinje, priča se nastavlja sećanjem na čuvenu knjeginju Milicu. Da li bi mogli da vam kažete nešto više o životu knjeginje Milice koju je provela u manastiru? Ona je sigurno ovde provela jedan deo svog života, ali u Levču, u selu zvanom Županjevac, tamo je potpisala nekoliko svojih povelja. Tamo se takođe nalazio manastir iz kog je možda ona jednim delom i upravljala gradnjom ovog manastira, ali vodila državne poslove u vreme posle Kosovske bitke, kada je ona bila regentkinja svome sinu, mladom knezu Stefanu. Ivan je zadovoljio znatiželju gošći, pa ih je Dušica uvela u crkvu posvećenu Uspenju Presvete Bogorodice. Većina fresaka u ovoj crkvi je novijeg datuma, dok su one prvobitne samo delimično očuvane. Ikonostas star sad već skoro dva veka, rad je Nikole Markovića i još uvek se čuva ovde, a ponegde se mogu videti ostaci radova iz 1415. godine, za koje istorija smatra da ih je naručila sama knjeginja Milica. Moja slaba tačka su freske i ja uvek prvo gledam u njih, one me nešto oživljavaju, one boje i daju mi nešto posebno u sebi.
Baš zbog burne istorije Ljubostinje, tačnih podataka nema, ali legenda kaže da su ovde sahranjene i knjeginja Milica i despotica Jelena Mrnjavčević, koja je zapamćena po svom duhovnom imenu Jefimija. Ja sam ovde iz ovog kraja, dolazila sam, ali je osjećaj neki poseban svakog dolaska. U manastiru Ljubostinja sam bila više puta i ja, ali uvek svaki put iznova nekako mi neki osjećaj onako blaženstva kad se uđe u manastir, to mi onako prija. Ljubostinja je danas ženski manastir, na čijem čelu je mati Hristina Obradović. Iskreno dirnute lepotom, ali i istorijom Ljubostinje, dame su po izlasku iz crkve u porti zapalile sveće i time polako završavaju posetu ovom svetom mestu. Kod Simića i dalje radna atmosfera. Jeci i Sneži ostalo je još da pripreme poslasticu koju je domaćica nazvala Ledena kraljica. Za desert spremam sladoled tortu. To je jako star recept, ali moja deca i svi moji ukućani je zaista obožavaju. I moji ukućani, naravno. Da. Da vidimo. Za svaku od ukupno 4 kore, po 3 belanceta idu u vanglu, žumanca na drugu stranu. Ja ću da počnem da mutim, da mutiš, a ti dodaj šećer. Sneža se prihvatila miksera, muti belanca, a Jeca dodaje jednu po jednu kašiku šećera, ukupno 3. Evo ga, sad i vanilin šećer. Malo ulja. Brašno, 3 kašike takođe. I konačno prašak za pecivo. Još malo mućenja i smesa za prvu od 4 kore je spremna. Molim ti, Snežo, sipaj koricu u pleh. Može. Ja ću staviti da se peče i krećemo sa filom. Može. Odlično. Kora ode na pečenje, a Sneža na svojim poslom. Vreme je za fil. U ona ranije odvojena 3 žumanceta idu 3 kašike šećera i vanilin šećer, a mikser u ruke. Sad stavljam na tihu vatru da se skupi. Dobro. Ubacit ću belu čokoladu. Bela čokolada uvek da lep šmek svakom filu, a pogotovo ovom. Još malo mešanja žicom. Ubacit ću margarin i mešat ću dok se skroz ne istopi. Komadići crne čokolade koje sam spremila, oni se stavljaju u hladan fil. Lepo je kad se jede torta da se oseti ukus komadića čokolade. Jeste lepo, svi vole čokoladu. Na kraju se sve 4 kore lepo isfiluju, ukrase šlagom i malinama i dobije se ledena kraljica. Sa pripremom fila završen je Jelenin današnji ručak. Pa njena zaova već postavlja sto u trpezariji. Beli stolnjak, ukrašen laticama, zanimljivi cvetni aranžmani, salvete u istom narandžastom tonu, nameštene kao pančići, naravno esce i čaše, jelovnici i kartice za ocenjivanje. Tako, sve je spremno za gošće koje upravo stižu. Dušica ih je dopratila na ručak, a one pohitale da što pre zauzmu svoje pozicije. Baš je lepo. Kako nam je Jelena dekorisala, fantastično. Narandžast. Pogledaj opančić. E, ovo meni liči... Opanak. Pa jeste opanak, ali ovo je neki srednjovekovni opanak. Aha, samo malo dužom gore. Ili možda je ovo opanak sa čarapom. Već na prvi pogled komplimenti za dekoraciju. Jesi gledala možda onu seriju Selo gori, a baba se češlja? Eto, tu ti je Radoš Bajić baš opričao ovaj kraj skroz. Nisam čak ni znala, ja sam mislila da je to izmišljen ovaj naziv sela kad sam gledala seriju. Nisam očekivala da ima ovaj selo koje se tako zove. Nisi čula za Dubić? Ne, čula jesam, ali sam mislila da je to izmišljeno samo ime. Samo u seriji? Da, mislila sam da je to izmišljeno ime. Goca se evo uverila da Donji Dubić zaista postoji i da je baš lep. Meni je drago što sam uopšte u ovoj emisiji i što možemo i imamo priliku da vidimo Srbiju. Zaista je prelepa.
svaki deo i svako mesto, svako selo. Ja nemam reći. Prelepa Srbija, takvi i utisci. Dame su se složile sa Žaklinom, a onda se Goca setila da bi mogle nešto i da pojedu. Pošto smo mi ovako malo gladni sad posle ovih šetnji, šta nam je Jelena pripremila? Sad će da vidimo, ne sumljamo da će da bude nešto. A kakav nam je bio doručak ili doček, ručak će svakako biti da. Super. Jelenini korneti, šta je to? To su neki njeni specijaliteti, ja mislim nešto što je ona sama, što sama pravi i što sama peče ili možda puni te kornete sa nekim sirevima ili kajmakom. Da je nešto od lisnatog testa možda ili tako nešto popunjeno sa nečim, mislim, pretpostavljam, ne znam. Pa moguće jer ona se... Liči mi na to, ona pravi pecive, da. Korneti jesu od testa, a i punjeni su. Lovačka zamka. Opa, to je nešto iz lova. Neko jutro zbio lovu. Nešto divlje. Divlje nije, divljač jeste. Ledena kraljica. Ko će sad pogoditi? Neka torta možda sa sladoledom ili tako nešto. Goca precizna iz prvog pokušaja. Možda bude neka sa belom čokoladom. Biće čokolade i bele i crne. Videćemo, ali neće sigurno da nas razočara. Tako je. Videćete i nećete se razočarati. Ali prvo ocene, naravno, one za ambijent i dobrodošlicu. Tu su olovke, tu su kartice, pa izvolite. Šestorka je ovaj zadatak lako ispunila. Auto je stigla i Sneža sa korpicom. Eto, ocene pokupljene, a dame nestrpljive da što pre probaju jelenine kornete. I požurite, gladne smo. Gladne. Zna to i Jeca, koja upravo servira svoje predjelo. U porciju idu tri korneta, zatim činijica ajvara, pohovani vrganj, a za dekoraciju malo povrća iz jelenine bašte. Željno čekano predjelo je servirano i može na sto. Korneti od testa punjeni šunkom, pavlakom, krastavčićima i kačkavaljem, domaći ajvar, vrganji koje je braca brao i malo povrća pride. Izvolite. Hvala. Prijetno. Hvala. Šareno, lepo i jesu kornetići punjeni sa nečim. Odlično za pažanje, dame. Vrganje prelepo. Pohovan izgleda. Jest, divan je. Volim ga u svakom obliku. Ja volim pečurke, ali s obzirom da ne znam ništa o njima, samo one kupljene koristim. Što je sigurno, sigurno, jel? Korneti su mnogo lepi na oko. Dok ne probam, ne znam, ali je šteta da ih načnemo da ih gledamo ovako. Nemojte. Bolje da jedemo, ipak. Bolje, bolje, zato ste tu. Ali lepši su kad se probam. Lepši su, da. Dobro mi. Odlično. Lepo za gledanje, ali... Punjeno sirom, šunkom, kačkavaljem. Tako je, Goco. Testo je divno. Zavidim Jeci kako ga sprema. Ja možda nisam toliko vična, tako da mora me naučiti. Pa dobro, iskreno. Zato služe drugarice. I za razmenu recepata tako je. Jecini korneti su svima po volji, a dopada im se izgleda i sve ostalo. Korneti tipično za nju. Pecivo koje je jako ukusno. Svideli su mi se korneti koji su neobični, koje do sada nisam nigde ni videla ni probala. Jako je bilo ukusno. Ajvar mi se posebno dopao. Ja prvi put jedem vrganj na ovaj način. Jela sam samo sušene u nekim čorbama. Inače... Predivan. Ja takođe. Kod nas se najviše jede pečeno. Pravila sam, znači, potaš, čorbu i pekli smo kao deca vrganje, ali sada sam nešto baš osjetila neki divan ukus sa tim pohovanim vrganjima. Vrganje nisam jela, mislim, nijednom do sada ovako pripremljene, ali mi se jako dopadaju. Dame su zaista bile gladne. Lepo rekla Goca na početku. Predjelo im je baš po ukusu, pa su skoro sve do jedne ispraznile tanjire. Ja sam pojela sve što je bilo u tanjiru. Malo me bilo sramota, ali nisam mogla da odolim. Lepo, dekorisano, ukusno. Baš mi se svidelo. Ja sam sve smazala i ja bih ocenjivala ako se vi slažete, ako se završite. Ako je sljedeće jelo ovako, jer ne smijem, moram želim što pre da ga probam. Biće sigurno, ne sumnjam u to. Ka
Kako goca, tako su i sve ostale rešile da ostave malo mesta za glavno jelo, ali tek pošto su pojele baš sve. Prezadovoljne napokon su se prihvatile olovaka kako bi ocenile prvu turu tanjira za danas. Sneža stigla sa korpicom, pokupila ocene, pa Jeca već može da servira glavno jelo. Sad ćemo da vidimo kakvu će zamku da nam priredi Jelena. Da vidimo zamku! Gulaš od crnetine sa prilogom testenina od jaja japanske prepelice, a za dekoraciju ću koristiti prepeliče jaja, tartufe i povrće iz moje bašte. Prvo srneći gulaš, pa čuvene makarone od prepeličih jaja. Ta ista jaja za dekoraciju. Par listića tartufa i za kraj malo peršuna, čeri paradajza i začinskog bilja. Moje glavno jelo je spremno za posluženje. Jeste. Lepo dekorisana lovačka zamka stiže na sto. A tu su salate kao i neizbežna Jecina peciva. Ovo nije zamka, ovo je prepeliče gnezdo. U pravu si, podsjećam. Pogledaj, Marija, tartuf. Prepeliče jaja, moramo samo da ih odjuštimo. A da vidimo šta je iz lova. Prepeliče jaja nisam probala, ostavila sam za uspomenu. Sad ćemo da vidimo koje je ovo meso, šta je... Šta su... Neka divljač jeste. Srna. Jeste, devojke, srnetina. Ja iskreno nisam poznavalac ovih lovačkih specijaliteta. Ali probaj. Ne kažem da ih ne volim, volim da ih jedem, ali ne umem da prepoznam meso. Pošteno. Ja srnetinu nikad nisam jela. Pa za tebe novo iskustvo. I da, novo, jer kod nas u Rebnici se više love manje životinje. Prepelice, fazani. Da. Zeke. Ovo je izuzetno ukusno, sviđa mi se. Kako goci, tako se ova lovačka zamka sviđa i njenim drugaricama, pa je razgovor za stolom nakratko utihnuo. Šestorka ćuti i jede. Gulaš im je po volji, tartufi i prepeličija jaja takođe, a nisu zanemarile ni sve ostalo. Nisam to nikad do sad jela, posebno mi se sviđalo to što je bilo sa puno povrća i imalo je tu svoju gustinu, jako fino začinjeno. Nije prejako. I one makarone su malo razblažile. I naravno, tartuf. To je dalo onako, baš onako neku čar samom jelu. To vrlo retko jedem i baš mi se dopalo, ukusno je. Tako lepo spremljeno da nema ni gorčinu, ni jačinu, ni ljutinu, neku preteranu, nego pravo jelo koje može i svaka žena da jede, pošto obično je divljač namenjena više muškarcima. Ovo je stvarno bilo po mom ukusu. Hleb je izvanredan. Da, ja sam probala u... mini projicu. Jelenine porcije su njenim drugaricama ovoga puta izgleda ipak bile previše, pa su sa promenljivim uspehom izašle na kraj sa glavnim jelom. Kako su ocenile prethodno, tako će ovo jelo i poslasticu koja sledi. Vodeći računa o originalnosti, poreklu i kombinaciji svih korišćenih namirnica, te o načinu na koji su one pripremljene i servirane. Takođe, boduju se miris, ukus i prezentacija sva tri jela pojedinačno. Kako vam se dopala Jelenina lovačka zamka? Fantastično, divno. Nije bila zamka. To je divno bilo. Sad je na redu, za danas poslednja, ledena kraljica. Evo ja završavam dekoraciju moje sladole torte. Zatim ću dodati maline, sirup od malina i mrvljenu čokoladu. Lepo i ukusno. Za kraj današnjeg ručka. Parče torte. Sirup od malina. Seckana čokolada. I još malo svežih malina. Moj deser je spreman za posluženje, a ja ću se presvući i pridružit ću se svojim drugaricama. Tako je. Jeca je napokon završila posao u kuhinji i ledenu kraljicu otpremila na sto. Kao što smo i mislile, voće, vanila. Kraljevska torta. Neka smo je pravili baš. Ja mislila da je puslica, ali ovo je sladoled torta. Jeste sladoled torta. Tipična sladoled torta sa belim koricama, kuvanim žutim kremom. Ukusna, sočna, krem je bio
perfektan i šlag je uspeo. Deset je bio super, baš onako lep, po mom ukusu. Kao jeca, sve je lepo i slatko. Ja slabo jedem slatko, ali kad su maline u pitanju, pošto je to moje omiljeno voće, moram probati. Obavezno. Pošto su maline moje voće broj jedan, onda to je stvarno ono pobedničko bilo. Moj ukus je zadovoljen makar svojim mrvicama čokolade. Šta ću? Ali si se nadala ipak da ti bude čokolade da. Više? Da, da, da. Mislila si da ima više čokolade. Da, to mi je želja bila. Voli žena čokoladu, pa to ti je. Mogla samo još neku malinu da stavim. Inače, super. Hoćeš da ti pošaljem ja neku? Neću da se naljutim. Naprotiv. Da se zamenimo. Nećemo da se menjamo, evo ja ću samo ovako da uzmem ovih nekoliko malina. Ja maline ne jedem. Ja obožavam maline. A očekivala sam da će ih biti više ovde, pošto je to kraj poznat po malinama. Da smo znali da kažemo, Jelene, samo stavi maline u čini u mesu desne. Mogla je i tako. Ja sam najviše pojela. Znači da se najviše meni svidela. Posle svega dame nisu uspele da se izbore sa ledenom kraljicom. Ali jesu se zasladile i prionule na poslednji zadatak za danas. Kada upišu i ovu turu ocena, jeca će moći da im se pridruži. Pre nje, naravno, dolazi Sneža. Ona je danas zadužena za to. Da ocene budu na sigurnom. Za ova je bila brza, pa su gošće pustile glas da dozovu svoju domaćicu. O jelo, jelo, jeleno. O jelo, jelo, jeleno. O jelo, jelo, jeleno. Ne gazi seno košeno. O jelo, jelo, jeleno. Ne gazi seno košeno. Ti se mnogo umorila. Kako da se umorim da spremam za vas, moje divne dame? Ne samo da se nije umorila, već je divnim damama i poklone donela. Opština Trstenik, turistička organizacija i moja porodica se ovako potrudila da dobijete neke lepe poklone. Kako lepo. Medenjak. Gošćama su se najviše dopali medenjaci sa imenom ove emisije, ali su sa radošću razgledale i ostale darove. Podrazumeva se da se iz kuće muzičara ne ide bez muzike, pa je braca doveo svoj orkestar, braće Simić, da kako dolikuje isprate Jelenine saputnice. E, sad ćemo da otpevamo za drugarice, za gošće i za tebe, zlato, moje, jednu lepu pesmu. Prvo za svoju suprugu, pa onda i za njene drugarice. To je pravi muž. Otkad smo se upoznali, volim te, volim ja. Otkad smo se upoznali, srećan sam, srećan ja. Voli me, ljubi me, jer te moje srce želi. Voli me, ljubi me, jer zauvek bišu tu. Te oči, oči je. Jako mi se sviđala pesma. Pesma je bila super. Rasplakala me. Toliko je divno pevao, znači stvarno nisam znala da Jeleni muž onako lepo peva. I orkestar je bio divan, a pogotovo što je pesma posvećena njoj. I što je nas pozdravila sa tom divnom pesmom. Oči jedne žene koju ja jako volim i koja je uvek tako sentimentalna i čak su u nekom momentu, ja mislim, svima nama neke suze navrle na oči. To je bilo za mene nešto najlepše što bi, eto, jedan suprug poklonio svojoj supruzi za nagradu, kako je sve lepo pripremila i kako je sve nas dočekala. Bracinom i pesmom njegovog benda završava se ova poseta bajkovitom selu Donji Dubić.
i složnoj porodici Simić koja je svojim gostoprimstvom i jeleninim specijalitetima oduševila sve takmičarke. Jako se lepo pokazala i ona i njena porodica. Predivno su nas ugostili i stvarno će mi ostati u lepom sećanju. Jako emotivan dan. Sve ukupno, čista desetka. Kuhinja moga kraja ide dalje. Za 7 dana ponovo sa vama. Doviđenja. Ne mogu i neću bez nje.